Zbog čega? Ja to ne znam. Još samo je falilo da gradim stadion i da o tome vodim brigu. Znači, ali oni su sve išlo u pravcu Bjelica, on je natovario. Pa ta ekipa je mogla biti, u odnosu na ekipu koju sam ja zatekao, mogla biti skuplja možda u budžetu za plaće možda 2 miliona eura. Pa zar 2 miliona eura mogu tako gurniti u kanal jedan klub koji ima stabilno financiranje ili će to biti ipak da su to nemogući troškovi koje je donio stadion. A sad kad govorim... A o tome ne pričaju. Oni ne pričaju o tome da je stadion trebao biti 40, a da je otišao na 70 miliona plus 10 miliona terena, znači 80 miliona eura. Sve bojažljivo se spominje. Pa ne smije niko reći. Pa najlakše udariti na Bjelicu. Da. Bjelica je... Ja sam to što jesam. I ovaj, dobro, ti si idealan otirač. Ti si idealan paravan za dimno zavisu. Ako im je lakše, ja ću im reći, ponosan sam na sve što sam napravio u Osijeku. I što si me pitao, sve bi napravio opet isto. Sve bi napravio. Do zadnjeg jutra, sam izbacio iz kancelarije jednog agenta koji je reketario klub. Znači, zadnje jutro, skoro sam infarkt doživio. Izbacio sam ga iz svoje kancelarije, reketario klub. Znači, štitio sam klub do zadnjeg trenutka. Popodne sam dobio raskid ugovora za čestitku. Tako da, sve bi napravio opet isto i ne kažem da nisam griješio, ko radi taj i griješi. Naravno. Bože moj. Ali sve moje greške koje su i bile su u namjeri da napravim, nesvjesne, ali da napravim nogometni klub Osijek boljim klubom. I mislim da sam to napravio.